Nakon dojave meštana da je crni prah prekrio kuće i dvorišta u Radincu, gradonačelnica Smedereva, doktorka Jasna Avramović, odmah je kontaktirala sa menadžmentom Železare HBIS kako bi saznala o kakvom je problemu reč. Tog jutra sam ja dobila pozive od meštana 7. reona u Radincu, neću da govorim sada ime i prezime. Ja sam bila u gradu, nekako odmah sam se okrenula, otišla do Radinca. Zvala sam management HBIS-a. Tako da su oni odmah preduzeli određene mere. Imala sam komunikaciju sa njima. Zaista je došlo do jednog incidenta. Oni su preduzeli određene mere i naravno u želji da se to više ne dešava. Meni je žao što se to desilo, nije ni malo prijatno, ali s obzirom da je HBIS počeo da gradi, prošle godine su počeli da grade aglomeraciju, ja očekujem, trebalo je u septembru da se on to nekako privede kraju, vidjet ćemo dokle su došli, da više takvih situacija nema. Nije sada moje ove sekunde da ja objašnjavam šta se je desilo i kako. Ono što je meni bitno jeste da je HBIS odmah preduzeo mere da spreči pojavu takvih sličnih situacija u budućnosti, a očekujem vrlo brzo po izgradnji te aglomeracije da se zaista količina te prašine svede na dozvoljene u okviru dozvoljenih granica, tako da evo polako ćemo nekako i taj problem da rešimo. Naravno, postavljanjem nove vlade moramo da krenemo opet put Ministarstva ekologije i da vidimo šta ćemo uraditi sa tim problemom. Mora da se rešava mnogo studioznije, a ja opet građanima hoću da kažem da zaista građani Radinca su sada imali ovu neprijatnu situaciju, da će, ja verujem, izgradnjom aglomeracije da se ta prašina sredi, da neće biti više te prašine, a što se tiče samih suspendovanih čestica, ono što mi moramo da uradimo i kao grad, naravno i Železara, ali moram da kažem da je nivo suspendovanih čestica bio veći, povećan ne zbog Železare, nego zbog 12 kotlarnica. Iz budžeta grada za ovu godinu izdvojena su znatna finansijska sredstva za uređenje komunalne infrastrukture u gradu, ali i u seoskim mesnim zajednicama. Mnogo toga se je uradilo, mislim da nije dovoljno promovisano, neko nije imao dovoljno sluha da Smederevcima prikaže ono što je bitno. Ono što želim da kažem jeste da smo raspisali tender za rehabilitaciju puteva u 27 seoskih mesnih zajednica, to je negde oko 57 miliona bez PDV-a, i ovih dana ćemo raspisati 81 milion za rehabilitaciju ulica u gradskim mesnim zajednicama. Želim da kažem da smo završili sirene koje smo morali da uradimo, to je posao bio vredan 22 miliona i to smo platili. I želim da kažem da smo brinuli i o bezbednosti i dece i građana i škola, tako da evo završavamo projekat video nadzora u svim školama, institucijama, raskrsnicama, i to je posao bio od 80 miliona. Tako da čekamo još da se uradi soba u SUP-u gde će sve te kamere moći da se prate i da na taj način zaista obezbedimo bolje uslove i rada u školama i vrtićima, čisto raskrsnicama, Keju, Dunavskom parku. Hoćemo da izbegnemo sve neprijatnosti i sve vandalizme koje nam se mogu dešavati tokom vremena.